Ti si, druže, vaspitao svoje dete, pusti sada tvoje dete da vaspita svoje. Ne, on je gord, ona je gorda, ona je obražena, ona je već jednom bila majka, ona sad to zna. A ti si mlada majka, pa ti to ne znaš, ja ću da te naučim. A možda bolje pomeri se ti u stranu. Evo ja ću to da radim i da vodim računa o tome, o tvom detetu. I onda vidi mlade roditelje ubijene u pojam. Uzeti mi je draž roditeljstva. Ne daju im njihovi roditelji da vaspitaju svoju decu. Pa neko mi kaže, reko, oče, šta ti imaš protiv tašte? Spominjem ja to često. Znate li vi šta je taština? To vam je, nije džabe naš narod smišljao te reči. Sve krva, sve kriva, taština života. A? No, tako ucveljeni roditelji pokušavali su da uzmu pod konce i svoju decu, no ti si došla jadna u tuđu kuću, moraš da igraš kako oni sviraju, rodila si dete, ti si samo aparat za rađanje dece, a posle toga ništa, ti si rodila tu domaćina. Ti si eto samo žena moga sina. Viđao sam i one za koju su za svoju snajku i zeta govorili sine i čerko. Pa kažu, ne odvajam je ili ga od moje dece. Ali to je retko. I onda se pitamo zašto mladi beže pored velike kuće koju su napravili roditelji za svoju decu, a dođe snajka i snajka odvede sina od kuće. Pa možda ima tu snajka kriva. Ima i toga. Ima takvih snajki. Možda će i meni da zapadne takva snajka. Ali opet ja računam, neće meni, ja sam svoju ženu našao, sad moj red, moji sinovi da nađu svoju. Njima će biti loša, i ok meni. Mladoj srni kad prilaziš, tako prilazi mladoj mami. Nemoj da se brineš, baba ili deda, doće tvoj trenutak. Kada će ti deca moliti, trčati za tobom da im čuvaš decu. A kad se porodi, ostavi je. Neka oseti dete u svom naručju, neka ga podoji mlekom, neka oseti život. A u njoj je to dete raslo, 9 meseci kucalo srce u njoj. U tom trenutku ta žena u sebi je imala dva srca. Imala dve duše. Ej, pupčanom vrpcom bilo vezano za to dete. Osetila njegova pomeranja, njegov smeh, njegovu uznemirenost. Ne možemo mi to, muškarci na kojima stoji ova zemlja, nikada shvatiti, nikada razumeti. Možemo samo da se divimo tom blagoslovenom stanju žene, kada u sebi ima čoveka. A čovek je život, a život je najveće čudo koje postoji. Čovek je kao jedan univerzum, kao mnogo bezbroj planeta zajedno. Trenutak kada žena u sebi ima univerzum. I ona se porodi, a 9 meseci je zamišljala lik tog deteta. I ti joj to uzmeš. I kaže, posle snajka me ne voli. Ajde da vidimo mi da nije do tebe.
Lako ćemo mi ako se s najkom popričat ću ja sa njom. A da vidimo mi, baba, da nije do tebe. Nijesi li ti prišla djetetu pa krenula da deliš savete i kad te niko nije pitao, pa ga uzela u ruku, pa daj malo da ga ja uzmem, naravno opet iz dobre namere, iz želje da uzmeš dete, pa ga navadiš na ruke, jer ga malo nosaš ti, pa malo ga nosa deda, pa malo ga nosa ovo, pa dođe neka tvoja sestra, babina, jel? Pa da pokaže dete, pa ga uzme. A jedna snajka stoji sa strane, nije u svojoj kući, dete nema ni njeno prezime i osjeća da taj, da se njen život ruši, da njen svet tone, počne da preispituje sebe. Pa kaže mužu, a guta dugo, ne mogu ja ovdje živjeti ako nastave oni ovako. E onda muž postane muž ili bude mamin papučić, mamin sinčić. Pa neće da se svađa on sa mamom. I onda žena trpi. Na kraju ili žena ode, ili mladenci odu sa detetom na stan, na kiriju, u inostranstvo. Ili se pak razvedu. Mislite da vas lažem? Mislite da to nisam vidio svojim očima nebrojno mnogo puta? Ja bi se baš složio. Mnogi među vas, vama večera su se i prepoznali. Za njih i ovo govorim. Svetim ja vodicu tako i priđe mi jedan pas koga znam od kako se okotio tu u toj kući. Pa ga mazim, pa on se uvek obraduje kad ja dođem. A ja jedne godine dođo, a kažu, nemoj oče, kaže, da ga diraš, uješće te. Otkad to? Otkad to? Kažu, postala je agresivna. Čovjek je koji pas živo biće i ako nema razloga da bude, neće biti bilo šta što je loše. Šta se desilo, kaže, pa od kako smo joj prvi okot uzeli i podelili, postala je agresivna. Kaže, agresivna snajka. Ne da decu. Zašto? Otimate joj dete. Ja kad sam se rodio, moj deda je oduševljen bio i sve obilazio oko kolevke. Nijedno me u ruku uzeo nije. Čekao je da prohodam. E kad sam prohodao, onda sam bio njegov i on moj. Svaki dan smo išli, a moja majka kaže, nati čuvaj ga, molim te samo da pusti da se ja malo odmorim. Doći ti dani, ali strpite se malo, polako.